Pozdrav svima ljudi, ja sam Komšija. U današnjem videu želim da vam ispričam moje iskustvo sa mišem USB Jetion DM-S069. Pa, hajde da počnemo. Ovaj miš imam već 2 godine i zaista mi dobro služi. Ovo je inače prvi miš koji sam kupio, a da je ono gamerski i da svetli. Kada sam ga kupovao bilo mi je bitno da ima mouse bajnice zbog toga što sam u to vrijeme puno igrao Fortnite. Da, Komšija je nekad igrao Fortnite. I također mi je bilo bitno da ima button za podešavanje DPI-a zbog bržeg i jednostavnijeg podešavanja brzine i sve to sam tražio za samo neku budžet cenu. A ja ću sada da pređem na specifikacije. Ovaj miš ima, kao što sam rekao, mouse bajnice koje ne koristim toliko u posljednje vreme, zato što sam davno prestao da igram Fortnite, ali ponekad je dobar kada gledam neke klipove na YouTube da mogu da premotavam i tako dalje. Ovaj miš ima 2400 DPI-a i može da se podešava u 4 nivoa. Senzor ovog miša je optički, ovaj miš nije bežični već je USB i izgled USB-a je nekako lep, onako gamerski, ali to je najmanje bitno. Boja miša je crna i ima RGB svetla. Posebno mi se sviđa dizajn ovog miša, naročito rez kroz koji dopire svetlo ili ti RGB, a dizajn kata mi se čini da je neki flame, tako da i to mi se posebno sviđa. Ajde sada da pređemo na utiske. Pošto ga koristim već 2 godine, bilo bi uskoro i vreme da ga menjam, ali ovaj miš me i posle toliko godina puno služi. Dobar je za igrice. Ono što je posebno kod ovog miša je cena, a ovaj miš košta samo 800 dinara. A dobijate kvalitet koji dobijate za tu cenu. Ovaj miš je udoban i za ruku i preporučujem ga svima kojima treba neki gaming miš, a nemaju dovoljno para da se vi priušte skuplji. Da, tako da, to je sve što se tiče ovog videa, nadam se da svi dobacite like, share i subscribe. Ja sam Komšija, pozdrav!